kao i prethodnih godina, neki od prioriteta javnog preduzeća vodovoda i kanalizacije u pogledu investicije su zamena dotrajalih azbestnih cevi u gradu i radovi na kanalizacionoj mreži u selima. Tekuća sezona je u punom jeku. Što se tiče sela Izvor, tamo smo nastavili da radimo kanalizaciju, pre toga završili nekih 500 metara kanalizacije u selu Gnjilan i to je posao koji će trajati svakako do kraja godine. Oko zamene vodovodnih cevi moram da kažem da smo izgubili možda jedno dve nedelje u nekim dopisivanjima i prepisivanjima s koridorima Srbije, znači na tema je Visočki put koji bi trebalo da bude asfaltiran sredstvima Svetske banke i zapale oko toga hoćemo li i da li hoćemo da menjamo vodovodne cevi. Iz javnog preduzeća vodovod i kanalizacija insistirali su da se najpre zameni vodovodna mreža, a tek onda asfaltira put prema Planinarskom domu. Mi smo insistirali na zameni jer su tamo azbestne cevi, imamo česte kvarove, dok su koridori hteli jednostavno samo da zaliju asfaltom, pa onda oni odu, a posledice i kritike ćemo trpiti svi mi koji živimo ovde u Pirotu. Nismo se s tim složili, mi smo danas počeli pripremne radove za zameni vodovodne mreže u ulici Visočki put, znači tamo se seče asfalt i vrše se pripreme i narednih dana ćemo imati tamo gradilište. To je negde oko 600 metara glavnog voda i 400 metara priključnih voda, oko 1000 metara ukupno mreže će biti tamo zamenjeno. Na gradilištu na Visočkom putu biće angažovane najmanje dve ekipe. Cilj je da se što pre okonča posao. Po projektu, rok za završetak radova je 40 dana.